za 1. maj Aranđelovčani i svi gosti Aranđelovca tradicionalno se okupljaju na vrhu Bukulje. Ove godine, posle dvogodišnje pauze, turistička organizacija i Omladinski savet organizovali su prvomajski uranak. Razgovaramo sa Miroslavom Maksimovićem iz Omladinskog saveta. Jeste li zadovoljni? Kakva je atmosfera i kako sve protiče? Pa na sva zbivanja koje se dešavala od nekih 2020. godine, kada je vladala COVID-19 i kada dve godine nismo mogli da se skupimo i da organizujemo prvomajski uranak na Bukulji, manifestaciju koja sa našoj opštini ove godine ima i mali jubilej po 25. godinu kako je organizujemo na ovoj predivnoj planini. Organizacija Omladinskog saveta u saradnji sa Turističkim savezom i udruženjem Aranđelovac zove ove godine pokušala na neki način da okupi ponovo kulturno-umetnička društva i rock grupe, da se skupimo ponovo na Bukulji i da prikažemo jedan etno program koji naši sugrađani zaslužuju, a posebno naša najmlađa dečica, učesnici kulturno-umetničkih društava iz naše opštine. Zahvaljujem se ovom prilikom Skupštini opštine koja je izdvojila sredstvo da ovu organizaciju napravimo, a posebno bih pohvalio ljude iz udruženja Aranđelovac zove Kolić Zlatka, koji nam pomogao tehničku organizaciju, kao i čoveka iz turističke organizacije gospodina Ćiro i Slobodana, koji je obezbedio sa javnim preduzećima da se ovo sve ovde što vidite očisti, sredi da bi mogli da izvedemo program. Po ovom prilikom zahvalio bi se elektrodistribuciji, zahvalio bi se policijskoj stanici u Aranđelovcu, javnom komunalnom preduzeću Bukulja i javnom preduzeću Zelenilo, koji su sredili ovaj krug da održimo ovaj program, kao i svim učesnicima današnjeg programa, i posebno bi se zahvalio našim sponsorima koji su ovoj dečici obezbedili sendviče, kolače i vodu i sokove. To je Slatko srce iz Aranđelovca, Fortuna market iz Aranđelovca i da nekog ne zaboravim, ako sam nekog ne zaboravio, on neka mi oprosti. Svima koji su pomogli. Jeste, koji su pomogli. Posem, Skupština opštine je obezbedila sredstva, zahvaljujem se predstavnicima Skupštine opštine na sredstvima koje su izvojili, a nadam se da će naredne godine, ukoliko mi budemo u organizaciji, skupiti sva kulturno-umetnička društva iz našeg grada, kao i rock grupe naše dece koje sviraju u Aranđelovcu, i ovu manifestaciju zadržati i napraviti još bolji sadržaj i program za narednu godinu. Ima prostora da se i veći broj ljudi okupi ovde 1. maja? Pa sigurno, ja sam očekivao i veći broj ljudi, ali eto, dve godine kad nešto stane, kad manifestacija ne zaživi, ona nestane, da li su oni upoznati, mada smo mi marketinški to 2-3 dana pred ovaj dan to organizovali, jer akcija je, manifestacija je organizovana, pre 2-3 dana smo se skupili i dogovorili da ponovno obnovimo Bukulju. Nadam se da naredne godine uz pomoć Skupštine opštine, ljudi koji budu u vlasti Skupštine opštine i svih javnih ustanova, napravimo jedan bogat program i pokažemo Aranđelovčanima kako se to organizuje i da Bukulja i naš grad to zaslužuju. Da to bude kao što je i nekada bilo. Pa jeste, i sad kad me, ja hoću da kažem da je ovo je praznik rada, prvomajski uranak se slavi u čitavom svijetu, ne samo kod nas. I to je radnički praznik rada, radnici koji su izlazili masovno na ulice, štrajkovali da bi dobili svoje povećanje plata, bolje radno vreme, i posjetit ćemo se samo 1886. godine kada su čikaški radnici izašli i organizovali manifestacije gde su se oni skupili da obeleže 1. maj. Od tada se 1. maj slavi kao prvomajski praznik, praznik rada u čitavom svijetu. Zbog čega ste vi odlučili da 1. maj provedete na Bukulji? Da budemo na čistom vazduhu, da se družimo i da gledamo ovu omladinu koja lepo igra. Da li vam se dopada atmosfera danas? Da, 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 izuzetno. Ja sam izveo sam Tita da prošeta da vidi kako izgleda Šumadija. Danas su na Bukulji Petra i Ema. Petra je i nastupala, je li tako? Reci mi, koje je kulturno-umetničko društvo? Šamot. Šta je to što ste vi izveli? Pa, mnogo igara, kako da kažem. E sad da čujemo i od Eme, ti si došla ovde da gledaš sestru kako nastupa. Da. Kako ti se sviđa ovde? Bukulja je lepa, ali bilo mi je zanimljivo da dođem i da vidim kako igraju, zato što nekako mi je čudno njihovi pokreti i kako su fleksibilni. I bilo mi je zabavno da gledam nju. Mi smo iz Sombora, inače. Došli smo da vidimo vinariju, koja je dobila naziv po onoj tradicionalnoj srpskoj kapi, koje više nema. I to mi jako žao. Kakvi su utisci, kako vam se dopada Aranđelovac? Priroda je fenomenalna, Bukulja, nemam reći. A recite mi, šta ovaj dan predstavlja za vas, s obzirom da je danas Međunarodni dan rada? Pa najmanje ono što bi u biti trebalo da bude,
da radnici ostvare svoje prava i da slave ta prava. A ja ne znam koja prava oni imaju u ovoj današnjoj državi. Ovo je više neki atavizam iz bivšeg vremena, socijalizma. Hoćete li se zadržati u Aranđelovcu? Danas idemo. Došli smo pre dva dana, evo, obišli smo, videli smo, u Topoli smo bili, na Oplencu. Evo, danas na Bukulji, to je, malo idemo do grada i to je to. Da li biste nešto izdvojili što vam se možda najviše dopalo u ovom kraju? Pa svakako, ta istorija kraljevske porodice na Oplencu, mislim, to stvarno vredi videti. Nekome život počastio je i ima sve što hteo je, a meni brale kičmalo mi se od ujutru do uveče. Života mi, života mi, ja nisam vratim si. U organizaciji Prvomajskog uranka na Bukulji je i udruženje Aranđelovac zove. Ovde će na vrhu Bukulje nastupiti rock bendovi, među njima bend Rodni kraj i Šakali, sa nama je Jovan. Pa evo da nam predstavite najpre vaš bend. Pa ja bih se pre svega zahvalio organizaciji Aranđelovac zove i opštini Aranđelovac koja nas je pozvala ovde. I eto, drago nam je što ćemo nastupiti, eto, prvi put na Bukulji, o kojoj često i pevamo, i zaista nam je zadovoljstvo. Šta ćete izvesti za ovu priliku? Pa za ovu priliku ćemo izvesti naše pesme sa našeg repertoara autorske. Tu će biti pesama o našoj Šumadiji, bit će pesama o Bukulji, bit će još razno raznih, da kažem, tema koje... Evo, dolaze fanovi da se slikaju. Biće još razno raznih tema koje obrađujemo i eto. Da kažemo da posvećujete pažnju upravo, kako i sam naziv govori, rodnom kraju. Da, Šumadija nam je u stvari inspiracija za sav, eto da kažem, naš rad, i to je neki spoj, da kažem, roka, rock'n'rolla i tih nekih tema koje se vezuju i za prirodu, i za okruženje, i za ljude, i za sve to nešto što obični ljudi žive i tako dalje. Koliko vam je ovo, da kažem, neka dobra prilika, eto, da ljudi čuju ono što vi izvodite i generalno koliko nastupate? Pa, pravo da vam kažem, mi, ovo nam je možda druga ili treća svirka, ali mislim da je ovo savršena prilika za da kažem, promociju našeg benda. I eto, uskoro će biti i festival Aranđelovac zove, gde se prijavilo dosta bendova, i to će isto biti jedna od, da kažem, sjajnih prilika da se naš bend izreklamira. Sada je u pozadini, čujemo neki malo drugačiji zvuk, da li vam i ovo prija? Da, naravno, mi takođe u našem bendu imamo i etno zvuka, koji je ukombinovan sa tim rock zvukom, i mislim da je to, eto, nešto što ja nisam čuo skorije. I takođe, članovi benda našeg, Jovan Đukić, Ilija Đurović i Mihajlo Veličković, koji inače peva i svira frulu, eto, Mihajlo Veličković, on je uneo, da kažem, taj etno zvuk u naš bend, koji je takođe i tekstopisac. Čekamo ga sad. Da zaokružim ovu priču, s obzirom da je danas Međunarodni dan rada, šta za vas predstavlja ovaj praznik? Vi ste malo mlađa generacija, pa eto, da čujemo od vas kako vi gledate na ovaj dan. Pa, praznik rada, ali eto, vidite, niko ne radi. Pa, 1. maj je eto jedan praznik gde se, naravno, ljudi okupljaju. To je uglavnom i praznik omladine. Koliko ja vidim to. Šta znači za omladinu? U kakvoj je poziciji omladina kada je u pitanju rad, tržište rada? Eto, malo da se osvrnemo i na to iz tvoje perspektive kao mladog čoveka. Pa, eto, omladina radi, omladina hoće da radi, ali eto, nažalost, omladina ide odavde.
Ali naravno, 1. maj je tu savršena prilika da se mladi okupe, da raspale roštilj, da popiju pivo, da se zabave. Eto, mi na sreću imamo Bukulju, pa imamo i gde da odemo i eto. A imaće i šta da se vidi ovaj danas. Boravak u prirodi je idealan način da zaboravimo na poslovne obaveze. Bukulja nam pruža sve mogućnosti da uživamo. Vidimo da se ove godine za 1. maj okupi ovde, da kažemo, solidan broj građana i turista. Sa nama je direktorka turističke organizacije Jelena Milivojević. Jeste li zadovoljni? Kakva je posećenost Aranđelovca tokom ovih praznika? Građani još uvek pristižu i svi oni koji su došli u Aranđelovac tek dolaze na Bukulju, zato je i program prilagođen tako da prvo startujemo sa kulturno-umetničkim društvima, program je malo i kasnije počeo, opet s druge strane rock bendovi su ti koji će nastaviti dalje da uveseljavaju sve one koji su došli na Bukulju i koji će doći, jer već vidimo da tu ljudi pristižu. I ono u stvari što je najvažnije da istaknemo, da je ovo najposećenije i pored parka Bukovičke banje lokalitet, odnosno lokacija koja zapravo okuplja sve ljubitelje aktivnog odmora, tako da i današnji dan svakako ne verujem da će biti manje posećen u odnosu na ostale vikende koje prati dobro vreme. Svakako mogu da zaključim da je Aranđelovac, kao i što smo imali situaciju za novogodišnje božićne praznike, za Uskrs pa i sada, totalno popunjen. Što se tiče smeštaja i kapaciteta, gotovo da je sve popunjeno. Još uvek nemam informaciju, na primer, za hotel Izvor, da li su im svi kapaciteti popunjeni, ali čula sam da je kod njih vladalo veliko interesovanje za njihov uskršnju, za njihov zapravo prvomajski paket. I ono što je meni u stvari izuzetno važno jeste da su nam svi restorani popunjeni, već su napred naši gosti imali rezervacije i još važniji podatak da su sobe popunjene. Tako da to je nešto što zapravo se dešava, eto, poslednje 2-3 godine. Sigurno da su Beograđani ti bili koji su birali Aranđelovac i blizu im je, opet s druge strane Novosađani, Vojvodina. I ono što mogu takođe da zaključim što se tiče dnevnih poseta izleta, jesmo jedno od najomiljenijih izletišta na teritoriji Srbije, na turističkoj mapi svakako. Ono što vidimo da je nezaobilazno, svi koji dođu na Bukulju obavezno se popnu na osmatračnicu, odakle se pruža prelep pogled. Kako da ne, s vrha planine Bukulja pruža se pogled na čitavu Šumadiju. Ono što možete vidjeti jeste i Lazarevac, jeste i Avalski toranj, šta smo isto, da, Mladenovac, opet s druge strane Smederevska Palanka, Topola, Rudnik, tako da sa retko koje tačke na teritoriji Srbije sve to možete držati na dlanu. Ono što najbitnije, pruža se pogled na par Bukovičke banje i na Aranđelovac. Nama je zajedno to sa Topolom jedna destinacija, tako da sigurno da svaki obilazak Aranđelovca i Topole treba da se završi Bukuljom, da ljudi vide jednostavno na dlanu šta su to obišli i kolika je to teritorija.